Član kriznog štaba i epidemiolog Branislav Tiodorović najavio je mogućnost zatvaranja škola i fakulteta u Srbiji ukoliko broj novozaraženih na dnevnom nivou bude veći od 500. On je ocenio da je realno očekivati da će taj broj biti dostignut u naredne 2 nedelje ako se narod ne uozbilji. Ova nedelja biće veliki test, uverit ćemo se da li je i onaj deo naroda koji ne poštuje baš mnogo mere shvatio da je ozbiljno i da li svi naši apeli imaju nekog uspeha ili smo osuđeni na potpuni neuspeh, naveo je epidemiolog. Dodao je da je prijatno iznenađen što se u prethodna 2-3 dana u Nišu kao i u nekim drugim gradovima ugostitelji pridržavaju ograničenja radnog vremena do 23 časa. Ako i u Beogradu bude krenulo kako valja, onda nećemo preći 100 do 150 novih pozitivnih dnevno. Međutim, ukoliko u Beogradu ne bude shvaćeno koliko je situacija ozbiljna, kao i u Novom Pazaru koji je ukinuo pa ponovo vratio vanrednu situaciju pod pritiskom s vrha, imaćemo najmanje 300-400 novih slučajeva dnevno vrlo brzo, ocenio je Tiodorović. Dodao je da ni u tom slučaju ne treba uvoditi policijski čas, već zatvoriti kafiće i restorane i to u gradovima koji su žarišta epidemije. U tom slučaju biće zatvoreni i bioskopi i pozorišta, a neće biti dozvoljene nikakve manifestacije, kulturni i muzički događaji. Geografskom distribucijom broja pozitivnih vidjet će se gde je žarište, pa ako bude trebalo i pojedini delovi grada biće zatvoreni ili deo grada neće